na 40. sednici 5. saziva veća, opštinskog veća, donete su značajne odluke i upućene Skupštini na usvajanje. Najvažnije odluke su te što su izveštaji o radu javnih preduzeća i izveštaji o radu ustanova za prethodnu 21. godinu. Što se tiče javnog preduzeća Komunalno Raška, Komunalno ima ostvarenih 272 miliona ili 101% od planiranog iznosa, što je zadovoljavajuće u odnosu na uslove u kojima se radilo i do polovine godine, tako reći, bila pandemija. Što se tiče javnog komunalnog preduzeća za puteve, ono je ostvarilo prihod od 142 miliona ili 94% od planiranog iznosa, što je takođe zadovoljavajuće i oba preduzeća su poslovala sa dobitkom, što je u vreme ove krize i pandemije povoljno. Što se tiče sredstava, subvencije su smanjene iz budžeta, tako da su iz budžeta dobili komunalno preduzeće je dobilo 12 miliona, a javno preduzeće Putevi je dobilo 9,5 miliona. Usvajanje izveštaja za ostale korisnike, to je za ustanove, turistička organizacija je ostvarila prihod od 52 miliona 650 hiljada ili 83% od planiranog. Gradac, on je ostvario iznos od 34 miliona 494 ili 92% od planiranog. I sportski centar 45 miliona 527 ili 93% od planiranog. Takođe, usvajanje izveštaja o radu istorijskog arhiva, gde smo i mi učesnici, znači učestvujemo sa 600.000 na godišnjem nivou, i izveštaj o radu i program su usvojeni. Izveštaj za 2021. i program za ovu godinu, za 2022. Što se tiče drugih akata, usvojena odluka o raspodeli davanja sportskim organizacijama na predlog Upravnog odbora Sportskog saveza. Donete su još neke odluke komisija i najvažnija odluka, ona koja je prva u stvari, to je odluka o obezbeđivanju udžbenika osnovnim školama na teritoriji opštine Raška. Znači, radi se o tome da će se obezbeđivati besplatni udžbenici za sve učenike osnovne škole.